U eksploziji bombe na glavnom istanbulskom šetalištu za vikend poginulo je 6 ljudi. Više od 80 je povređeno, a uhapšeno je skoro 50 umješanih u taj teroristički napad. Među njima i glavno osumnjičena mlada Sirijka, koju je torbu sa TNT-em ostavila ispod klupe u ulici Ištiklal. Ona je uhapšena, saslušana i priznala da je obučavana od strane militantne grupe iz Sirije. Među povređenima je i državljanka Srbije. Kakve su najnovije informacije iz Istanbula saznaćemo od generalnog konzula ili konzulke Srbije Ivane Pejović. Dobar dan, Ivana. Hvala vam mnogo što govorite za Mi danas. Dobar dan, Ivana. Dobar dan. Kakvo je zdravstveno stanje naše državljanke? To je ono što vas odmah pitamo. Dobro je, ona se dobro osjeća. Ja sam je danas posetila u bolnici. Bila je tamo sa prijateljicama svojim koje su bile u momentu izvršenja ovog napada sa njom. One se danas vraćaju u Niš, ona ostaje i biće još 2-3 dana u bolnici sigurno kako bi rana što više zarasla i isključila se mogućnost sepse, odnosno da rana ta zaraste što pre. I bit će joj obezbeđen prevoz do Beograda, je li tako? Kako da ne, ona već je imala povratnu kartu, ali Er Srbija koja nije došla, izašla u susret i pomerila kartu bez ikakve doplate i bez ikakvih penala. Recite mi, Ivana, prvo kakva je sada situacija u Istanbulu? Kakva je atmosfera? Kakav je osjećaj posle jednog ovakvog groznog događaja? Pa gledajte, situacija je takva da život teče dalje. Nije prvi slučaj u Istanbulu da se ovo dešava. Doduše, zaista zadnjih 6 godina bilo je mirno u celoj Turskoj. Ovo je malo poremetilo ljude, jer ovakav čin je zaista nešto što poremeti svakog čoveka. Ne možete da prestanete da razmišljate o tome da to je moglo da se desi i vama, ili je to jedna od najvećih atrakcija turističkih u Istanbulu. Bila je nedelja, bilo je lepo vreme, počeo je školski raspust, bilo je puno ljudi u tom kraju na trgu Taksim i ulici Istiklal. Znači, ljudi jesu zabrinuti, ali ljudi nisu prepadnuti do te mere da ne nastavljaju svoje živote sasvim normalno. Jasno. Ivana, do kojih informacija su nadležne službe sada došle kada je reč o organizovanju napada i hapšenju izvršilaca? Pa gledajte, vi ste već objavili, vidim da je izvršilac ovog krivičnog dela uhapšen i da se radi o sirijskoj državljanki Ahlam al-Bashir. Ona je priznala da je postavila paket bombu, priznala je da je pripadnik PKK pokreta, a ono što još uvek i prema najnovim informacijama znamo jeste da se još uvek traga za muškarcem koji je zajedno sa njom postavio ovu eksplozivnu napravu. Zna se da su oni došli u Istanbul pre 4 meseca, predstavljajući se kao bračni par. Radili su u jednoj fabrici tekstila kako bi se kamuflirali. I nakon toga, znači nakon ovog izvršenja krivičnog dela, ova žena je uhapšena u delu Istanbula koji se zove Bujuk Čekmedže. Njega još nisu priveli, nisu uhapsili, ali tragaju za njim. Ono što su također ustanovile turske vlasti jeste da bi oni po izvršenju krivičnog dela, odnosno planirali su da posle izvršenja ovog krivičnog dela pobegnu za Grčku. To je ono što je objavljeno, posljednje vesti koje su danas objavljene. Ivana, za kraj nam recite, da li je podignut nivo bezbednosti na tim najprometnijim tačkama? Da li se to osjeća u gradu? Pa gledajte, Turska država inače vodi dosta računa o sigurnosti. Kogod je bio u Istanbulu zna da na aerodromsku zgradu ne može ući pred nego što je prošao prvi rengen, pa onda posle čekiranja drugi rengen, tako da pretpostavljam da neće se dizati više od ovoga što je do sada imaju mere, ali ono što je sad naknadno, odnosno posle ovog eksplozije urađeno, jeste da su sve kamene žardinjere iz ulice Istiklal, ali mislim da će i sa drugih lokacija da su turističke atrakcije biti izmeštene. Znači da bi se sprečilo da takav paket ili bilo kakav drugi paket bude ostavljen u kamenim žardinjerama. Ivana, hvala vam mnogo. Čekamo vas u studiju kad budete dolazili za Beograd i nadam se da će to biti uskoro. I da ćemo pričati o lepšim temama. Hvala vama najlepše i prijetno popodne. Veliki pozdrav iz Beograda. Iz ovog napada smo shvatili da teroristi mogu da se primire neko vreme, a da li opasnost zapravo ne prestaje. Čak možemo da očekujemo da li ovakav jedan napad znači da su i drugi evropski gradovi ugroženi. Šta je specifičnost žena terorista? Da li su one srčaniji borci za neku ideju ili češće žrtve manipulacije svojih partnera? Naši gosti su profesor dr. Radomir Milašinović, jedan od najboljih stručnjaka za pitanja terorizma i nekadašnji dekan Fakulteta bezbednosti. Mladi kolega, politikolog sa Fakulteta političkih nauka Nikola Mirković, koji je na master studijama religije, a videolikovno će nam se uključiti Milan Vukelić, politikolog i stručnjak za islamski ekstremizam. Dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste sa nama. Profesore, da vas prvo pitam, da li vam ovo zvuči kao jedan šablonski teroristički napad? Pa na to liči iz prostog razloga što ovakve slučajeve imamo učestale na različitim meridijanima. Evropa je bila tome izložena od Italije, Nemačke, Francuske, Engleske, praktično i skoro svake Evrope, države evropske. Međutim, ono što je daleko zanimljivije, kome je trebalo ovo konkretno, jer o konkretnoj stvari pričamo, onda nije teško upotrebiti logiku koja nas vodi upravo onim pravcem koji bi mogli da identifikuju ne samo izvršioca i pomagače, nego naprosto grupe, organizacije, mreže i nalogodavce. I šta smo saznali? Nalogodavci svakako stoje u sferi, skrivenoj sferi političkog života, i najčešće nisu na domaćem terenu, jer oni su onda pod stalnom prismotrom, kontrolom, jer bezbednosne službe i posebno kontraterorističke aktivnosti podrazumevaju prvo identifikaciju nosilaca ili potencijalnih nosilaca. Ovo je nešto što je bilo konkretno. Sad mi možemo da govorimo o nekoliko stvari. Dakle, šta je uzrok bio ovom? I to konkretni uzrok za konkretni događaj. S kim je povezan i dokle se on širi? Koje su mogućnosti spoznaje? A možemo nekoliko stanovišta da upotrebimo. Da li je to jedan uobičajeni koji se ispoljavao više pre 2017. godine, jer vi znate da se u Turskoj pripremao i državni udar i da je tu praktično imalo ti događaja i implikacije na međunarodnim planu, jer obaveštajne službe, odnosno kontraterorističke strukture, međusobno sarađuju. I bez te saradnje nije moguće uvek upozoriti nekoga da mu preti opasnost po glavu, recimo, suverena ili pod nanošenje štete, skretanje pažnje i tako dalje. Mislim da u ovom vremenu kad se nešto desi, analizirajući mesto i ulogu Turske u najnovijim zbivanjima, onda je logično zaključiti, ne zaključiti, ne daj Bože, nego to trebaju i istražni postupci, pa onda ne pričati na pamet. Dakle, pribegavamo logici da je Turska učinila nekoliko koraka na spoljnjem planu koji se nisu nekome u svetu svideli. E, vidite još jednu stvar, to su sredstva i metode koje nisu počele juče. One se razvijaju i to u krilu državnih struktura i mehanizama još od 1953. Pa u Iranu je ubijen Mozad, pa u latinsko-američkim zemljama koliko je ljudi do Che Guevare ili šta ja znam, do Čilea i tako ubijeno naprosto i to terorističkim činovima. To je jedan i od metoda pokreta, recimo u Palestini, U Izraelu se to dešava brzo. Ali ovdje je opomena poslata, jasna opomena iz neke centrale koja je opet kontrolisala centralu, jer to deluje kao jedna vertikalna i subordinaciona struktura koja naprosto donosi odluku, kreira zločin i svakako u nekim nižim, prizemnijim strukturama to se izvodi. Aha, pardon. Izvinjam se. Izvinite mi, završite rečenicu. Da bih završio. Dobro, onda ćemo zastati. Nastavit ćemo. Što sam vas htjela da pitam, evo, imamo taj podatak da je uhapšena Ahlam al-Bashir, navodno u Tursku ušla pre 4 meseca, čuli smo sad Ivane, i sa suprugom da bi delovali manje sumnjivo, infiltrirali su se. Ali ono što vas pitam jeste, oni pripadaju zapravo Kurdima i onda se tu samim tim otvara taj položaj Kurda i da li je negde odatle krenula ova potreba. Znamo da često Kurdi znaju na ovaj način da izraze neku svoju vrstu nezadovoljstva. I da li to uopšte sada u odnosu na ovo što je profesor govorio, ovo je upozorenje zbog, pretpostavljamo, ne možemo da znamo, konflikta koji se trenutno dešava, kakve veze to ima sa Kurdima? Tako je. Pa pre svega, evo... Mi volimo da se nadopunjamo. Pre svega volio bih da ukratko skrenem pažnju da je konflikt Turaka i Kurda jedan konflikt koji traje decenijama i koji je od završetka Prvog svjetskog rata, od kada su Kurdi rasuti u 5 država, u Tursku, Irak, Iran, Jermeniju i Siriju. Oni nemaju, jedan od najvećih etniciteta na svijetu koji nema nacionalnu državu, ima oko 40 miliona, što je zaista nevjerovatno. I bila im je obećana država posle Prvog svjetskog rata. Tako je, međutim, eto, izigrani su, da kažemo, tom prilikom. I oni žele svoju nacionalnu državu koja bi velikim delom bila na teritoriji današnje Turske. I eto, od tuda i koren samog konflikta. Što se tiče konkretno situacije koju ste pomenuli, tačno, oni su ušli pre 4 meseca, infiltrirali su se. Istina je da prema određenim istraživanjima žene su manje sumnjive službama, da su žene faktor iznenađenja koji odgovara određenim terorističkim organizacijama, baš zbog te manje sumnje i manje polemike koje izazivaju i zbog nečega što je neopravdano, a ne očekuje se da će žena da izazove teroristički napad, što je i tekako netačno. Imamo priliku i kroz istoriju, recimo 1991. godine, najmlađi indijski premijer Gandhi, ubila ga je pripadnica tamilskih tigrova. Žena je bila bombaš samoubica. Zatim u Čečeni, recimo, crne udovice. Također, dakle, udovice ubijenih lidera čečenskih ekstremista i tako dalje. Tako da bi odmah trebalo, rekao bih, da tu stigmu da žene ne vrše teroristički napad, da uklonimo. Tačno je da manje to rade i u logistici i da ih manje ima u izvršavanju, ali da ne rade je daleko od istine. Malo pre kada ste u uvodu pomenuli isto, da li su žene motivisane emocijom, i tekako mogu da budu ekstremni od muškaraca. To što manje učestvuju ne znači da su manje opasne, a taj faktor iznenađenja koje terorističke organizacije koriste čini mi se da je bio slučaj ovdje. Čim je uspela da se infiltrira? Dobar šlagvort da uključimo i našeg trećeg sagovornika. Na VMX-u je Milan Vukelić, politikolog i stručnjak za islamski ekstremizam. Dobar dan, hvala vam što ste sa nama. U svetlu ovih događaja, u svetlu toga da je ovo bila žena, koliko su česti slučajevi da su žene teroristi? Dobar dan vama i gostima i gledalcima. Žao mi što nisam preci da budem uživo sa vama u studiju. Drago mi da vas vidim makar i ovako. Što se tiče, evo da govorim na vaše pitanje. Žene uzimaju veliki udeo u međunarodnom terorizmu. Evo daću vam primjer devojke sa Kosova i Metohije, zove se Čemile Tahiri, koja je u okviru Islamske države bila jedna od vođa kampova za obuku džihadistkinja. To je samo jedan primjer. Imali ste u okviru Al-Kaide, čuvenu žensku brigadu. Al-Kansa se zvala i tako dalje. Tako da to nije nikakvo iznenađenje da je žena izvrši teroristički napad. Njihov udeo u terorizmu je čak možda i veći nego od muškaraca. Zašto? zato što su prvo nadržene za rađanje novih generacija džihadista. To se u hjerarhiji islamskih, pa svega terorističkih organizacija vrlo poštuje, znate. Pa dobro, ali u procentima govorimo o više muškaraca nego žena, zar ne? Naravno. Ali kada govorimo o Ivani Vukeliću o toj motivaciji, mi smo negde otvorili tu temu, da li zaista ideja i vera u ideju pokreće ženu? Ja mislim da da, jer tu govorimo onda o nekoj inteligenciji. Ja sada ne znam, mislim, kada su emocije u pitanju, da li neka vrsta emocija vezanog za samog vođu organizacije može ženu da dovede... Pa ili primoravanje. Ili primoravanje u ovakvu poziciju. Proces radikalizacije je jednak i na ženi i na muškarci. To nema nikakve razlike, znate. Pogotovo u današnje vreme kada im je sve dostupno. Po meni najveći udeo radikalizacije se odvija putem interneta. Njima su dostupni svakakvi videoklipovi. Uglavnom je to, ja sam kratko pričam o islamskim terorističkim organizacijama, uglavnom je to neki snimci iz Iraka gde su muslimani ugnjetavani i tako dalje. To na njih jednako utiče kao i na muškarce, znate. To nema nikakve razlike. To sam i pretpostavljala, pripremajući se za ovo. Da, profesore, da li treba žene posmatrati kao drugačije u tim terorističkim napadima? Svakako, jer ih je Bog drugačije i stvorio, a i one imaju i promisao i misao i sve ono što počiva, kaže. Kuća ne počiva na zemlji, nego na ženi. Pa u tom smislu oni su baza, ona nisu temelj života i svega onoga što se dešava u aktivnom životu i čoveka. Ne, nikako, s obzirom da je to dosta duga istorija ili relativno duga istorija gdje su žene inkorporirane u strukture, terorističke strukture, pogotovo one žene koje su već doživele kataklizmu po nekom osnovu. Ili je muž poginuo, ili brat, ili otac. Uglavnom, strukture koje su patrijarhalne prirode i gde je zahtevati od žene da učini po njihovom herojsko delo, da osveti svoga bližnjega, brata, muža, najčešće muža, jer one su, a da će oni preuzeti svaku brigu o svemu onome o čemu je ona nemoćno ili inokosno morala da vodi računa. Međutim, ono što je daleko interesantnije, ništa to nije skorašnje. Znate, žene su vodile i ratove, samo što nisu bile na prvim linijama fronta, nego su one bukvalno bile nosilac svega onoga što je bila težnja za slobodom na ovaj ili onaj način. Dakle, to je uloga, ali to je posebna tema, ogromna. Međutim, ono na čemu na šta treba skrenuti pažnju. Recimo, zbog čega nije Erdogan primio saučešće iz Sjedinjenih Američkih Država? Da li nas to možda asocira na jednu činjenicu da je taj teroristički čin ili potreba da se izvodi ili stvara stanje haosa, makar u mikroplanu, došao od nekle drugo? Da se destabilizuje Turska. Ko podržava Kurde u Siriji, u Iraku, zna se ko podržava. Oni koji smatraju da je svaka tačka zemljine kugle interesna sfera. A za vaše gledaoce ću reći da postoje u sistemu Sjedinjenih Američkih Država posebni sektori, posebna odeljenja, nazovimo ih tako uslovno, to su armije, ljudi koji se bave takozvanim prljavim poslovima, jer oni su uvršteni u prljave poslove i svih onih stotinak i nešto činjenica, aktivnosti koje su izvedene ne samo po Latinskoj Americi, nego evo ovdje u komšiluku, po Grčkoj, na Kosovu i Metohiji. Da li je to moglo bez sponzorstva ili bez prsta onoga ko je skriven i ko na kraju krajeva izvodi sve to? Molim vas. Gospodine Vukeliću, da li se vi slažete sa ovim? Pa nema šta da se slaže. Sve što je profesor rekao je upravo. Nemam ništa da dodam. Ne dodajte ništa. Generalno. Pa evo, Turska i... Tako je, Turska već duže vreme je u jednom neblagonaklonom pogledu prema SAD-u. Sada više uzroka postoji... Nije poslušna. Nije oslušala, da. Imamo situaciju da je kroz istoriju NATO pakta Turska bila jedan štit prema Sovjetskom savezu, prema Aziji, gdje je imala jedan prilično dobar položaj i da je se često gledala kroz prste i u nekom njihovom odnosu prema Kurdima, da im se međunarodna zajednica zbog toga im je gledala kroz prste. Međutim, kako se geopolitička situacija promenila, više nije ni tako. Tako da u sadašnjoj situaciji SAD podržava Kurde u Siriji, njihov STF. A kako izgleda to kad podržava Kurde? Evo, mene to sad zanima u praktičnom smislu. Kako? Jel ih finansiraju? Jel im daju oružje? Jel im pružaju obuku? Kako? Pa to su u principu sve se u takvim stvarima svede na novac. Tako da finansiranje je najbitnije, naoružavanje kao deo toga. Ali kako? Zvanično? Kako se to radi? Znate kako? Evo, izvolite kolega. On je sveži. Situacija je takva da su Kurdi u Siriji bili borci protiv Islamske države, protiv koje je SAD. Pod takvom ulogom SAD u pomoć Kurdima za borbu protiv Islamske države šalje sve ovo što smo sada rekli. Da, dobro. Samo ćemo sad trenutak prekinuti zbog podatka. Sirijske demokratske snage, zapravo koje su osnovane 10. oktobra, ne tako davno, 2015. godine, oni okupljaju zapravo paravojnu miliciju i uglavnom učesnici sastavljeni od različitih etničkih grupa, svi sa istim ciljem borbe: Kurdi, Arapi, Asirci, Turkmeni i tako dalje. To su ti koji finansira Amerika. Su to ti? Pa da, to su kurdske snage i oni imaju jednu državu zapravo koja nije priznata u Siriji kao sirijski Kurdistan, gde naravno i Sirija ne priznaje tu državu jer se nalazi na njenoj teritoriji. Međutim, to je praktično jedna država gde se Kurdi osjećaju komfortno, to je njihovo stanište. Da su dobrodošli, da. Tako je. Upravo tu ta država je centar zapravo ove snage, SDF-a, ove snage, koja je, opet kažem, u borbi protiv ISIS-a pokazala se dobro. Kurdi su dosta i nastradali od Islamske države i pretrpeli su dosta žrtava, tako da to je jedan od načina i zašto SAD pomaže njih zvanično. Dakle, pod obećanjem da će dobiti državu. Je li to motivacija? Apsolutno, to je cilj osnovni, jer 42 miliona ljudi bez države, to se nikad smiriti neće na svetu, ali oni moraju imati silu zaštitnicu. A sila zaštitnica u ovom slučaju su Sjedinjene Američke Države, koje to nimalo ne kriju i koje na kraju krajeva uopšte se ne slažu sa činjenicom da Turska pređe u BRICS, pa da kupuje od Rusa S-400, pa da vagate, hoću ovde, nije mi loše, ali hoću i ovde, bit će mi bolje. I to je jedna faza u kojoj velika Osmanska imperija prostirala se na 2-3 kontinenta, na 3 kontinenta. Ostali su stari snovi i stare želje, pa i mi kažemo, i mi smo nekada bili. Car Dušan je bio car Srba, Grka i Arbanasa. Pa je ostalo posle 7 vekova neka pusta želja. Možda bi se u nekom vremenu to stvorilo, ali da bi se nešto stvorilo. Vi znate da su terorističke aktivnosti sponzorisane od strane ovih koje sam imenovao i svaka, evo, Kosovo i Metohije. Jesmo mi 68. i 9. To je borba bila legitimne države na svojoj teritoriji da suzbije terorističku organizaciju koja se zvala OVK. A oni su je priznali kao pokret, jedan oslobodilački pokret. A od koga? Od koga, kad su imali viša prava nego Srbi u Srbiji, nego mi u Beogradu. A ja to znam jer sam boravio dole i bavio sam se tom problematikom. Prema tome, mi smo ih ljuljeli kao malo dete da bi od toga dobili čudovište sa više pipaka koji su se pružili na više kontinenata i koji nam drže ovako prst. Posle 1000 godina Neko se usudio. Jer šta vi mislite da može neka isuviše mudra politika da izbegne sve? Vi postojite da biste se branili. Da bi branili svoje ognjište, da bi branili svoju teritoriju, da bi branili svoje svetinje, da bi branili svoj narod. Kako žive Srbi na Kosovu i Metohiji? Jeste li bili skoro u tom predjelu? Videli ste. To su getoji. Prema tome mi ne možemo i da hoćemo. Ne možemo vile progutati. A nas teraju da gutamo vile i da se sami sebe odreknemo. Da se vratimo. I da uništimo sve. Pa tako je i sa Kurdima. Molim vas. Jasno. 42 miliona, pa to su borci. Da, oni su borci za slobodu. Samo me čudi na ovako dosta prozaičan način skreću pažnju na sebe. Jer jednim ili 100 činova terorističkih ne može se napraviti stanje haosa u društvu. Oni su i demantovali, bez obzira na njeno priznanje. Ovo je nečija opomena i to vrhu. A simptomatično mi je svakako odbijanje saučešća. Znate ko mi se odbija saučešća? Krvniku, ubici. E onda on nema pravo da dođe da izjavi saučešće. I to je jedan presedan strašni. Da, evo gospodina Vukelića još malo da uključimo vezano za funkcionisanje uopšte ovakvih organizacija. Vi ste napomenuli jednom trenutku da zapravo mreže i uopšte ta vrsta angažmana često pokrenu jednu čitavu organizaciju ili naprave tu takozvanu malu ćeliju. Je li to i dalje neka vrsta trenda? Je li se na taj način ljudi organizuju? Kako postaju ove paravojne organizacije? Za razumevanje celog tog problema ključno je poznavanje ideologije islamskog fundamentalizma. Te organizacije nisu samo terorističke, same po sebi, one su ideološke. Zasnivaju se na ideologiji islamskog fundamentalizma po kojem se svet deli na svet mira i svet rata. Oni to kažu Dar al-Harb, svet rata i Dar al-Islam, svet mira, ajde da kažemo, svet islama. Ta dva sveta su u stanju konstantnog sukoba, sve dok cela planeta ne bude halifat. Dakle, jedinstvena islamska država kao iz vremena proroka Muhameda. Može doći do mira, oni ga nazivaju sulh Arapi, ali on ne smije biti duži od 10 godina. Znači, po toj ideologiji, dužnost svakog vernika jeste da konstantno vodi džihad, bilo da li je to na svom unutrašnjem planu, što bi se rekao, taj unutrašnji džihad, veliki džihad, ili je to mali džihad, oružana borba, ako je u mogućnosti. To je u principu ukratko rečeno, nemamo sad vjerojatno mnogo vremena, kako te organizacije funkcionišu. Što se tiče taj podrške zapada terorističkim organizacijama, pa i to također nije ništa novo. Jasno je... Dobro, a da li ovo vama izgleda kao upozorenje? Da li ovo vama izgleda kao upozorenje, ovo što je profesor pričao? Iako je upozorenje, šta je sljedeće? Vrlo lako može biti... Jedna stvar je vrlo bitna što se tiče sad ovog događaja u Istanbulu. Mi generalno imamo malo informacije za analizu, znate. Prvo, niko nije preuzeo napad. Tako je. Izvinite, niko nije preuzeo odgovornost. Tako je. Da. Niko više ne pominje islamsku državu. To je velika greška. U septembru ove godine u Turskoj je uhapšen Bašar Katab Gazal al-Šumari. To je jedan od vodećih ljudi u hijerarhiji islamske države. Dakle, sam vrh islamske države. Uhapšen je u Turskoj. Ali da li je ovo signal da se te ekstremističke snage ne povlače? Da li to možemo i na taj način da iščitamo? Apsolutno, apsolutno. Jer nije bilo napada. Sad možemo da kažemo zbog korone nije bilo, je li tako? Da, imali smo primirje jedno, to je od Ivana pričala. Je li tako? Apsolutno. Kad je bio poslednji? Generalno... 2017. 2017. U noćnom klubu u Istanbulu. Da, 17. je bio poslednji napad. Bilo je manje. Mislite u Turskoj? Ne, ne mislim samo u Turskoj, nego mislim uopšte na terorističke napade i po Evropi. Kada je bio poslednji? Kažem, pa nije bio, je bio i u Beču. Koje to godine? 2000, koje to godine? Pre korone, je li tako? Pre korone. Ja mislim da je to bilo 2019. Evo sad ste mi zatekli nespremno, ne mogu da setiti. Pa da, nije test, tako da je u redu, nego pokušavamo da se setimo. Da, ali mnogi očekuju niz ekstremističkih napada posle ovoga i da će se preliti na druge zemlje Evrope. Kako vi to sva trojica vidite? Da, tako je. Jeste mene pitali? Aha, između vas, između ostalih vas. Generalno, da vam kažem, to nije nemoguće. Situacija u Ukrajini, apsolutno, uopšte cela ta atmosfera haosa, apsolutno ide u prilog terorističkim organizacijama. Zato što je fokus bezbednosnih službi svih maltene koncentrisan na Ukrajinu, znate. Generalno, ovo je odlična situacija za njih za sprovođenje terorističkih akata. Tako da treba biti vrlo oprezan. To je činjenica. Da, kako vi vidite posle ovog zatišja, evo ovo se dešava. Terorizam je svakako deo politike i recimo kada je uhapšen bio kurdski lider Abdullah Öcalan, dakle on je iz zatvora... Kad je to bilo? To je bilo pred 20 godina. On je insistirao da se borba nastavi na demokratski način. Da li je to bila njegova volja, pritisak i tako dalje, nije bitno. Ali svakako da terorističke organizacije čekaju pravi trenutak. Možda su, na primjer, u ovom momentu osjetili da je velika ekonomska kriza, da se bliže izbori u Turskoj sljedeće godine, da mogu da poremete, recimo, ceo sistem Erdogana na ovakve načine, da se uz ekonomsku krizu ljudi uvedu u strah. Mi znamo da Istanbul... Da, to su sve te pretpostavke koje su se otvorile. Tako je. Mi znamo da u Istanbulu u posljednjih 20 godina bio često metar, kako je profesor rekao, što veći i što manjih terorističkih napada. I zato nije nemoguće da terorističke grupe čekaju pravi trenutak, politički, jednostavno kada je najpametnije da deluju, a kada je pametnije da se povuku i da deluju neko ilegali, bez ovako javnih napada i terorističkih akata. Ali složit ćete se da je generalna percepcija da je Amerika ta koja nas štiti od terorizma i da je Evropa isto ugrožena od tih nekih groznih terorista koji su u arapskim zemljama, koji su u Aziji, a ne povezuje se to sa Amerikom, je li tako u percepciji? Uopšte se neću složiti sa tom. U percepciji, kažem vam. Konstatacijom. Pa kako ne? Vi ste u pravu kad definišete nešto, ali pojavni oblici terorizma nikada ne počinju samoniklo. Oni su uvek vezani za neku strukturu države. Ja se slažem sa vama, nego hoću da vam kažem da je percepcija u javnosti da su Amerikanci... To hoću da vam kažem, da nas oni štite. To je kao jedini zaštitnik praktično i objektivni zaštitnik i samo koliko nam oni pruže parče znanja. Tako je, tako je. Odlično, nismo se razumeli. Da, to sam htjela da vam kažem kako su uspešni u tom PR-u. Ne, ne, briljantno ste to rekli. Ako isključimo sve ono što se dešavalo, od Dalena Fostera, Allen i Dalen Foster, ona dva čuvena, jedan je vodio CIA-u, Allen, a Dals je bio državni sekretar. A 1947. je stvorena CIA. Od prvog dana stvaranja, 1947. godine, već 1952. treće godine, kad su se malo konsolidovali, kad su stvarili mehanizam, onda su rekli, cilj je naš da kroz stvaranje ovog novog obaveštajnog sistema na čelu sa centralnom obaveštajnom agencijom moramo obezbediti prisutstvo na svakoj tački zemljine kugle. A u njihovoj doktrini je podsticati sve od terorizma, od atentata, od svih mogućih nasilja. Ako nije sistem te države koju napadamo, a mi smo joj zaštitnici jer mi moramo posejati u nju demokratiju, prava čoveka, slobode. To je već postliberalni period i tako dalje, ali od toga je stvorena doktrina, a onda i strategija, a onda i taktika. Znate, da li je Osama bin Laden naše izmišljeno mitsko biće ili je on dete Centralne obaveštajne agencije? A postoje indicije da jeste. Indicije. Već je on formiran od strane centralne ideje, vojne centralne obavještajne službe da bi se borio protiv komunističkog Sovjetskog saveza. A sad su se otac i sin se posvađali i došlo je do nesporazuma, a onda je došlo do svega onoga što je usledilo. Prvo u Evropi, a onda u Sjedinjenim Američkim Državama, kad je i doktrina i taktika svodile se na jedno. Ko nije sa nama? Protiv nas, ali je i protiv slobodnog čovečanstva, protiv sloboda naroda i moramo uništiti tu stoglavu aždaju ili hidru. Ali nisu ostali imuni, ni oni na napade. Oni nisu ostali imuni na napade, ali morate mi verovati. Otkako su izveli na Džona Kenedija, na Roberta Kenedija, na masak porodice Kenedi i tako dalje. Od tad? Od tog vremena do sad primenjeno je svašta što su i sami nazvali prljavom delatnošću i to specijalista. Oni su najobučeniji ljudi. Oni preobražavaju i kolektivitete. Vidite, vi ste recimo do danas bili, ajde recimo, Srbin, već sutra ili za 7-10 godina vi ste postali neka nadnacija, neka supernacija i tako dalje, primenjujući sve najprljavije što su izvukli iz rasnih teorija, iz nacionalnih preobražaja, iz menjanja identiteta, a to su prvo na grupama radili, odnosno na pojedincima, pa na grupama, pa na kolektivitetima. I sad, kad kažete, recimo, ako dođete tamo gde vas vezuje koren, krv i tako dalje i kažete ono što ste, ništa drugo ne ono što ste 2000 godina. Rekao, i moje selo tuđe mi posta. U svojoj zemlji posta kao stranac. Ne razumemo se više. Govorimo neke jezike iskrivljene, naopake, opasne, ružne. Puno engleskih reči, to mislite. Ružne, naopake. Htjela sam da vas pitam da se vratimo na, mislim, tu smo sve vreme, nego Ankara je najavila u ovom slučaju odmazdu. Šta to zapravo znači? Mnogi su to razumeli kao neku vrstu poruke i da će Turska delovati na prostoru severne Sirije. Pa da, kao što ovu državu para koju smo malo prepomenuli je zapravo smeštena na toj teritoriji. I isto kao što smo malo rekli, kada je NATO gledao kroz prste Turskoj, oni su mogli dosta slobodnije da vrše takve akcije i presije na Kurde. Međutim, sada, kada je situacija drugačija, malo manje to mogu da radi kada Kurdi imaju podršku Amerike. E sad, nije bio Erdogan precizan, da li je rekao da će unutar Turske da vrše takve akcije ili da će možda stvarno da su u nekom momentu te akcije opet vrate na teritoriju koja nije Turska, na teritoriju jedne druge države. To ste da vidimo šta je on mislio, saznaćemo. Pa dobro, ali šta očekujemo? Šta očekujemo sada od Turske? Kao neku vrstu reakcije. Očekujemo naprosto da će ovo biti početak čudnih događaja i oni će se umnožavati i kvantitativno i kvalitativno, da tako uslovno nazovemo, povećavat će se. I one će ići do vrha piramide vlasti. To je već krenulo. Samo što mi registrujemo od događaja do događaja. Erdogan je spašen, pa ne bi se pohapsilo desetine hiljada ljudi koji su identifikovani da su podržavali nešto. Ne samo u nekom idejnom, a i u tom, jer tu je baza, socioekonomska baza, ideološka baza, verska baza, drugo učenje, ali je sve dolazilo taman sa onog mesta sa koga su rekli da je krenulo. Možemo li mi jednoj ozbiljnoj državi, vrlo ozbiljnoj državi, koja je u ovom slučaju napadnuta, napadnut joj je sistem, napadnut joj je suveren, umešanost u politički život u izbore, u sve moguće. Iako se oni žale, evo, umešali nas se neki hakeri ili Vladimirović. Ja sam mislila sve ovo da se dešava na filmovima. Ne, ovo je život. Ovo je dinamični život. A ovo zadnjih 5-6 meseci, ovo je od krucijalnog značaja za ceo svet. Bez navijačkih strasti. Da, i za budućnost sveta. Ovdje se dele carstva po nekim drugčijim kriterijuma. Jer ne možete istovremeno krenuti, recimo, na Tajvan i bosti prstom u oko jednu respektnu zemlju u svetu i vi dođete tamo. Sredi se i pravac sa avionom. Pa to je sramota, bre. Pa to je sramota da se radi... Pa vidite da mogu. Da se radi na Balkanu. Između nas. Sramota je davno prestala da bude... A ne da se to radi između dve najmoćnije sile sveta. Za kraj, gospodine Vukeliću, samo i vi još da kažete šta očekujemo od Turske sada. Malo smo se daljeli teme. Pa, da kažem, očekujem da će oni... po automatizmu ući u sukob sa kurdskim organizacijama u Siriji i u samoj zemlji. Jer oni po automatizmu, vidite, oni već optužuju Kurdi, iako nisu svesni, iako su sigurni da su oni izvršili napad. Mislim, velika verovatnoća da jesu, ali niko, opet kažem, niko nije preuzeo odgovornost. Imajte u vidu da se u Turskoj bliže izbori. Imamo, evo sad smo to i napomenuli. Da. Da, znate, ja sam čuo sam, da. Malo mi je teže, mogu reći, nikad nisam učestvovao u ovakvoj emisiji. Morate da dođete, tako je. Hvala vam. Sljedeći put. Da, znači... Generalno, izvinjavam se. Kažite vi, zaključite. Tu smo još uvijek. Generalno mislim da će Turska podići nivo bezbednosti u svakom slučaju i da će se krenuti u možda još žešći okrušaj sa Kurdima. Izvinjavam se, Turska je ušla u taj pojas Sirije, 30 kilometara i u Iraku isto oni imaju taj pojas. I sad će samo zaoštriti ne samo retoriku, nego i aktivnosti na tom području koje nisu zamrle. Čitava planeta, dobro. Hvala vam. Hvala vam. Može i bolje.